Ilija Jovanov i Vladimir Agustinović već nekoliko meseci pripremaju se za veliki izazov, putovanje u Sibir. Gospodin Jovanov godinama je obilazio evropski deo Rusije, dok se Sibiru samo divio na fotografijama. Za manje od 3 meseca on i njegov prijatelj krenuće na ostvarenje ovog sna Golfom dvojkom, starom 29 godina i sa 900.000 km iza sebe. On nema ni trunke sumnje da ovaj automobil može da izvrši taj zadatak bez ikakvih posebnih priprema. U pitanju je Golf dvojka, znači popularno rečeno Golf dvojka, iz 1989. godine, znači 29 godina starosti. Model je 1.6 dizel, kažu nepoderiv model. Znači traje zaista dugo, zaista bez problema. Kod mene oko 4 godine ga ja vozim i redno se održao i apsolutno nikakav problem nema sa njim. Golfova za današnje pojmove zastarela tehnologija za gospodina Jovanova predstavlja prednost. Relativno je slabo opremljen u odnosu na nove automobile, znači elektronike nema nekih posebnih delova, znači vrlo je klasičan, vrlo jednostavan i samim tim recimo na takvim putevima gde su velike razdaljine između gradova, jedna od bitnih stvari je da što manje ima uslova da se nešto pokvari, što znači recimo ako ja sad njemu imam 100 delova, drugi auto 300 delova, znači onaj drugi ima 3 puta više šanse da se kvari. I to da kažem zbog nekih čak i jednostavnijih stvari, znači bukvalno se kaže, otkaže jedno svetlo, ja sa njim mogu da idem još 100 kilometara, a recimo dok kod nekih savremenijih tehnologija auto bi se samo od sebe ugasio. Naravno, kao svaki dizel, ono što se kaže mora da se malo zagreje, to je pravilo, inače ovako pali leti, zimi, po lošem vremenu, znači bilo kada, bez ikakvih problema. U principu auto može da zakaže 10 km odavde, a može da pređe 20.000 km ili bilo koliko da mu se ništa ne desi. Kažem, on je pripreman sve vreme dok je kod mene bio, kažem baš iz razloga tog velikog prelaska kilometara, znači nikad nisam dozvolio da nešto bude ono po sistemu, pa može još, nego sam gledao da šta god se pojavi, šta god treba da se zameni, da ne dočekam zadnji čas, nego odmah na vreme. Tako da auto sad u ovom trenutku, može se kaže, spreman kao što će biti za 2-3 meseca i bilo kada. Od sve dodatne opreme koja bi nam možda pala na pamet za ovako dalek put, verovatno bi posljednje pomislili na... Bitno je da se nosi dosta tečnosti za vetrobran. Zato što karakteristika leta u Rusiji je takva da je dosta kišovito, znači samim tim biće, može se kaže, možda i malo ne blata, ali možda malo, može se kaže, vode jednostavno na putu, a u onim danima kad je toplo, isto tako je karakteristika da ima dosta mušica. Tako da će biti problem i to će, mislim, problem koji se rešava, naravno, znači treba nositi dosta tečnosti. Sad ono što će se svakako nositi, to je nešto od rezervi delova, znači od više one takozvane potrošnog materijala, znači u smislu nekih kablova, u smislu ovih creva, recimo za vodu, šta znam tako, znači najosnovnije stvari, kaiševe, naravno, to će nositi i obavezno što će nositi to je pored jednog rezervnog točka još jedan rezervni točak, to je onako baš neophodno. Podižemo i haubu da bismo se uverili u jednostavnost ovog golfovog motora i da nema ništa frizirano, što bi Floyd u filmu rekao buđeno. Pa evo ovako, što se tiče motora, rekao sam, znači 1600 dizel, najjednostavniji, pokazuje se da sada kao najbolji uopšte Golfova, Golfovi dvojke su inače da kažem jako izdržljivi. Znači ovo što se ovdje vidi ništa nije menjano, znači naravno osim ponekog creva i tako, ali što se tiče motora i sve, znači bukvalno on je takav kakav je od fabrike. Nema tu mnogo šta, upravo tome, pa evo ima jedna zanimljiva priča, pre mjesec dana moj drugar mi se žali kako mu se pokvario na auto interkuler. Ja rekao, kod mene to nikad ne može da se pokvari. Kaže, kako? Pa rekao, zato što ga nemam. Znači, jednostavno, malo delova, malo toga šta da se kvari. Naša dvojica putnika neće u Rusiji biti potpuna nepoznanica, jer su već čuli za njih i neki ih prijatelji sa nestrpljenjem očekuju. Za sada nemam u svim gradovima, ali ima recimo dosta gradova, recimo u gradu Smolensk sam pozvan i kod prijatelja Rusa koji, mislim, ono što se kaže, nije naš, tamo živi. Slučajno je pročitao da ide na put i rekao je da obavezno budemo njegovi gosti, da se vratimo i da će nas ugostiti. A recimo u gradu Perm i u gradu Jekaterinburg, tamo su, da kažem, Srbi koji rade. Jedan ima restoran, jedan drugi radi u drugom restoranu, isto sam pozvan da se vidimo, pa tako da ćemo svakako kontaktirati. A i u gradu Irkutsk isto imam poznanike.
tako da nećemo biti baš sami na putu. Jovanov i Augustinović, iako idu u Sibir, da se ne shvati pogrešno, ne idu samo u puste tundre. Naprotiv, obilazit će i višemilijanske gradove, pa su smislili čak i taktiku za saobraćajne gužve. Pa jedan specijalan plan kako proći kroz grad. Znači, radi se o tome što su u gradovima jako velike gužve i rekao sam da je ograničenje 60, ali se obično se mnogo brže vozi. U pitanju je to da 4 do 6 traka vode u jednom pravcu i one su duplje pune. Sad ja bi negde iz četvrte, recimo, trebao da se prebacim u prvu kada skrećem i tako, i da bi čisto na neki način skrenuo pažnju na sebe. Planiram da na auto na zadnjem delu, znači da postavim 2 zastave, rusku i srpsku, koje bi privlačile pažnju da se nešto ispred njih dešava, znači da, kako da kažem, da nije svakodnevna situacija i da jednostavno na taj način obrate pažnju na mene i da me propuste ili eventualno bar da ono što se kaže da imaju na umu da sam tu. Start velikog putovanja zakazan je za 10. juli. Do tada će ovaj golf, koji je očigledno mažen i pažen ili, lepo rečeno, redovno održavan, izvršavati svoje svakodnevne zadatke.